Ukoliko dete nije vakcinisano, prekršen je zakon o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti. Za roditelje slede i novčane kazne. Škola može da upiše dete i da vas upozori da imate vremena da to obavite. Ako neko tera inat sa državom, ulazi u sistem kazni. Izjavio je nedavno ministar prosvete Mladen Šarčević. U isto vreme iz instituta Batut stiglo je saopštenje da su svi domovi zdravlja uredno snabdeveni vakcinama za buduće prvake. Vakcinacija je počela i na odeljenju obrenovačke pedijatrije. Pa kod nas je takva situacija već odavno, mi uveliko radimo na tome, roditelji su evidentno zainteresovani, dovode decu, vakcine dajemo redovno, imamo ih sasvim dovoljno, možda je ovo mesto i vreme da jednostavno apelujem na one koji nisu došli da nam se jave i da završimo taj posao upisa u prvi razred. Prilikom obavljanja kontrolnog pregleda pred upis kalendarom vakcinacije planirano je više vakcina koje su besplatne. Znači dajemo tri vakcine, dve dajemo u vidu injekcije, jednu deca piju, znači piju protiv dečije paralize, dobijaju protiv difterije i tetanusa i to je jedna vakcina, a druga vakcina je MMR koju primaju. Procenat vakcinisane dece u našem gradu je na jako visokom nivou. Nemam tačan podatak, ali naše generacije su negde od 650 do 700 dece po godini. Tako da ta deca uglavnom svi više manje primaju. Znam za neke prethodne godine da smo imali obuhvat nešto 97-98% dece da je primilo te vakcine. Upis dece u prvi razred traje do 30. maja. Prilikom upisa na potvrdi iz Doma zdravlja pisaće da li je dete uredno vakcinisano. Za one koji to ne učine, zakon predviđa kaznu i od 100.000 dinara.